Ono što ne samo infocentar, to su i nove kancelarije turističke organizacije grada gde ćemo biti predstavljeni, gde ćemo raditi tu, a naravno pored toga svi građani i svi turisti dobit će korisne informacije o samom gradu. Ono što moram da kažem, pravimo jedan deo za sve građane kada dođu već da vide, jedan kutak gde mogu da se fotografišu, da napravimo neku našu razlednicu za Mitrovicu, ali ajde da ne otkrivamo sve, kada se otvori turistički infocentar i kancelarije.